Kolaps. Kristin Golubović priznao je da je sedao u poznatom predstavničkom restoranu. Preko puta njega je sa majkom sedela Marija Kilibarda. On je toliko blenao nju na očigled svoje devojke. Gde ti gledaš? Ja ladno odgovaram. Gledam devojku, ona poludela. Zašto gledaš devojka? Sediš sa mnom u restoranu. Ja joj kažem da prestane. Ona uzme čašu i baca mi piće u glavu. Jel tako? Dođe ovi moje obezbeđenje i iznesu je za restorana. Šta da ti radim kad si nenormalna, ispričao je Golubović.